Sve je počelo kada mi je jedan moj prijatelj, a koga poznajete iz Agamemnonovih priča, Bojan Nikolić, ispričao o jednom protestu koji se odvija ispred suda u Požarevcu. Taj protest se zove Pravda za Filipa i Jovanu. I kada sam čuo šta se njima desilo, odlučio sam da podržim borbu njihovih porodica. Jer o ovom problemu retko ko priča u javnosti. A ko su bili Filip i Jovana i zašto za njih tražimo pravdu? Živeo, živeo i sreća nam bio. Živeo, živeo i sreća nam bio. Živeo! Filip Vukolić je rođen 13. juna 1999. godine i odrastao je u časnoj porodici Vukolića u Kostolcu. Filip je jedno divno dete bio, vaspitano, sa manirima, human je bio, osjećajan, pažljiv. Pomagao je svakom kome je mogao. Bio je baš privržen porodici. Uvijek je slušao nas roditelje. U svemu je bio za primjer. Nema nikakvih nekih stvari da je nešto napravio, da je bio kažnjavan, kritikovan. Sitnica kao deca, znaš, igraju se, malo se posveđuju levo desno, ali to je sve bilo u nekoj razmjeri da nikakvih ekstremnih nekih problema bilo da je napravio nešto ili to. Samo rođenje, kao da je davalo neki predznak da je dobro dete, da je sve normalno da će da bude. Bio je jako dobra beba, prohodio je na vreme, progovorio je na vreme. Voljen je bio, sestra je bila 4 godine starija, igrala se sa njim kao sa lutkom, on je sve slušao. Mi smo često ostajali sami, baba i deda su nam rano preminuli i roditelji su radili po smenama i često smo se čuvali sami. Ja sam mu čak izigravala učiteljicu, mamu, primoravala ga da oblači, ne znam, uvijala ga u zavese i svašta nešto smo eksperimentisali, samo ga pojavim u sobu. Kao mali bio je jako poslušan, stalno me slušao šta god sam mu rekla, sve je radio, dok je druga situacija bila kad su roditelji bili tu, naravno. Kao mali je dao izjavu u vrtiću da kad poraste bit će policajac, da ga vrtić naučio da bude dobar, da se ne bije, da se druži. Učio sam ga od malene i da vozi biciklu i da imali smo i motor. Stvarali smo nekak zdrav odnos, ja. Pružio mi je ljubav koju sam osjećala, ne znam kako da vam kažem, kao da sam, on jeste deo mene, ali je on mnogo bio više vezan od sve dece za mene. Svaku promenu moju kad idem kod frizera, on primeti, majka lepa si. Mnogo mi je to značilo od njega da čujem. Imao je strahove kao mali. Plašio se buke jako, petarda, pucanja petarda, plašio se turiranja motora. Želi to da vidi, ali kad krene buka, on kao vodite me, sklonite me. I rođen je u vreme, znate, bombardovanja. Ovo kad je završeno bombardovanje, moguće da je u majčinom telu da prikupljate tu energiju i te strah da je. Imao neki strah u sebi. Nekad nije bio toliko agresivan, uvijek nekako u neku situaciju bio povučen, mada je to i bilo dobro za njega. Kako je upisao folklor? Zato što mi je brat bio folklorac, starija ćerka Gordana, ona je želela da upiše folklor i muževljeva majka, baba Filipova, je mnogo volela decu koja igraju folklor i on je hteo. I bio je zapažen kao najmlađi. Uvijek je igrao ili na kec ili bio kolovođa. Mnogo je dobar igrač bio. Osnovnu školu je završio u Kostolcu. Kažem, vrlo dobar je đak, bio skroman to. Upisao je srednju elektrotehničku energetičar.
zato što sam ja to po struci. Često je dolazio kod mene na poslu i voleo je taj posao sa strujom, uopšte u kombinatu posao. Želeo je da radi za društvo, za svoju porodicu. Zaposlio se nepunih mesec dana posle završene škole. Pokazao se kao jako vredan. Znači, to mogu da bude, dođe sa posla, na primjer, u 3:10, možda se desi da već u 5 dođu po njega ponovo na posao, možda dođu u 10, u 1 noću, ostane po celu noć da radi, ujutru dođe. Nije bio da voli da skita, da tu platu koju zaradi baci na kafiće, na ovo, nego je gledao da uštedi nešto. Sve ga je zanimalo. Znači sve, znači popravke, sve što sam radio, znači radio sam i vario sam i tiče tih popravke motora. Ja sam jedno vreme radio, popravljao sam te motore, automobile i uvijek se tu nađe kad mi treba nešto. I dok sam radio u garaži, vario sam neke sklopove, nešto i on je rekao, hoću ja da probam da varim. Stvarno hoćeš da variš? Kaže, hoću. Ima i slike koje smo ja i on uradili, to jest ja sam radio, slikao sam ga da vari ispred garaže. Lepo je radio, znači, kad mu kažeš, nikad nije rekao, ej, pusti me, znam ja. Nikad to nije rekao, uvijek sam slušao i video. Ja sam tako, ja nisam profesionalni varioc, ali vario sam kao samouk, na poslu sam to počeo da radim. Tako poslije sam se zainteresao, kupio sam aparat, imam i dosta alata koje koristi, koje bi on koristio da živi. Smatrao sam da tu za njega ostale sve. Bio je, imala sam puno stvari sa njim kad je odrastao već, kad već pričamo, da pričam u vezi kuće, u vezi organizacije, šta treba uraditi, šta treba kupiti, šta treba napraviti. Za organizovanje proslava isto. Voleo je svoj posao, voleo je i privatno da radi, kupio je mašine da dubinski pere mebl, da pere automobile, planirao je da kupi i jaču mašinu, veću, da proširi posao. Fića je na početku hteo, želeo je, ili u vojsku da ide. Ono što sam od njega očekivao, od nje sam to ispunio. Došli smo ja i žena, bili smo negdje nekom, kod prijatelja gdje smo beše bili, ne mogu sada se setim kod koga, sad nije ni bitno toliko. Došli smo kući i ona izrazila želju, hoću da idem u vojsku. Šta pričaš? Kaže, hoću stvarno da idem u vojsku. Ja sam služila 3 meseca, što je malo. I on mi je bio jako velika podrška tu, čak mi je poslao i telegram kada mi je bio rođendan, jer sam tamo provela rođendan. Poslao mi je taj telegram da me iznenadi za taj dan. Čak su i došli, tad sam bila u Kruševcu. Došli su i taj vikend sam izašla i provela s njima. I planirala sam da ostanem pri vojsci, međutim okolnosti su bile takve, udala se. Prosto to mi nije posao za ženu jer je dosta teren, mislim za porodicu, za ženu možda i jeste, ali za porodicu, za nekog ko želi da ostane u porodici. Nije jer često si na terenu, ali meni se taj život sviđa. Disciplina, ima sve vezano za to. Trebala je da se zaposli pri vojsci, udala se. Šimi ga. Pa ja nemam više da to je. Kod ti daš telefon sad. Ne znam, znate, dam poslat. A može sve to? Kupit ćemo ga. Sve smo planirali zajedno. Čak sam išla sa mamom, tatom i njim.
da im biram haljine, odela, sve smo zajedno, čak sam ga i slikala, imam i tu fotografiju u salonu. On je bio presrećan, stvarno. Bio je srećan što sam ja srećna. To nije morao da mi kaže, to sam znala svakako i taj dan je zaista bio i veseo i igrao je i bio je konstantno na nogama. Evo, čak sam njemu i predala Biedermeier da bi odigrala prvi ples. Jovana Cvijović je rođena 21.12.2000. godine i odrasla je sa svojim uglednim roditeljima i bratom Jovetom u Požarevcu. Filipova i Jovanina ljubav je bila prava, mladalačka i zdrava ljubav i svi su bili oduševljeni tom vezom. A Jovanu je upoznao preko njegovog najboljeg druga, to jest njegov najbolji drug i njegova devojka je najbolja drugarica Jovanina, tako da su svi povezani. Jovana im je često tom njegovom drugu i njegovoj devojci pravila društvo, gde je njegov drug rekao dosta više, moramo da je nađemo momka, ne vredi više ovako da je stalno vučemo sa sobom. I kao koga će ajde Filip. I stvarno, od tad oni su postali nerazdvojni. To je zapravo jedna zdrava veza, veza po preporuci. I mogu slobodno reći da je kompletno Filipovo društvo bilo zdravo društvo. To su bila deca koja nisu koristila nikakve nedozvoljene supstance i živjela su zdravim životom i ponašala su se upravo onako kako su ih vaspitavali njihovi časni roditelji. I posle samo 6 meseci veze, oni su odlučili da žive zajedno, jer su shvatili da su oni upravo rođeni jedno za drugo i da se neće razdvajati do kraja života. Nakon početka njihove veze, godinu dana je prošlo, u Potkrovlju nije bilo rađeno ništa. On je imao sobu ovdje kod nas u prizemlju, tu su privremeno bili. Zajedno su sređivali Potkrovlje, pravili planove, skice, kako će da im izgleda dnevna soba, kako spavaća. Zajedno su kupovali, sređivali. Oni su taj gornji sprat kuće koji je izidan za Filipa sredili sami. Znači, to su bila jedna vredna deca i imala su velike planove za budućnost u ovoj zemlji. Nisu planirali odlazak iz Srbije. Hteli su da ovde stvore porodicu i da ovde žive od svog časnog i poštenog rada. Kuća mu je prepisana. Kuću smo prepisali. Najbolnije kad si morao da otkažeš sve to. Kome sad ostavljaš sve to? Zaista se trudio i zaista nije bio problematičan nikad u životu. Nikada nije napravio ni jedan prekršaj, ni ništa čega bi se mi njega stideli. Inače, Jovana, pored toga što je bila prelepa i što je veoma savremeno izgledala, ona je poštovala autoritete. Poštovala je autoritet i zakon ove države i čekala je poziv za jednogodišnji specijalizovani kurs za policajce u Sremskoj Kamenici. I Jovana je jedva čekala taj dan kada će obući uniformu srpske policije, kako bi branila zakone ove države i kako bi štitila druge ljude od onih koji ne poštuju zakon i koji ne poštuju nikakav autoritet. Divan dan, divan dan, divan dan. Na sam njen 20. rođendan je verio. Ja sam u tom trenutku bila u bolnici, ostavili su me pošto sam bila na održavanju trudnoće i čekala termin za porođaj.
Oni su mi poslali snimak kako je iznenadio za njen rođendan. U dogovoru sa mamom i tatom pripremio je iznenađenje. Bravo! Malo je veći. Će se popuni ona. Stvarno, i sada kad se sećam tog snimka, kada je pitao da li želiš da ostatak svog života provedeš sa mnom, zaista su proveli zajedno ostatak svojeg života. Imali su planove da se ona zaposli za stalno, da stvore porodicu, kažem da kupite jače mašine, da radi još dubinsko. Ona je sa njim isto pomagala. Filip i Jovana nisu zakazali svoju svadbu i dan venčanja jer prvo su čekali da ona prvo zasnuje radni odnos u policiji, što je u današnje vreme potpuno normalna stvar. Sigurni posao je jedan od važnih uslova za stabilni brak. 4 godine su proveli u prelepoj zajednici. Voleli su više porodično da se druže, da odu kod nekoga u kući, da dođe neko kod njih, da ih dočekaju, da se druže. Inače, Filip i Jovana, oni su voleli, znači, članove svoje porodice, a posebno su voleli Filipovu sestru i njenog supruga. I od samog detinjstva Filipu je njegova sestra na neki način bila uzor, ne samo zato što je starija, nego što se ona tako i ponašala prema njemu. Pa i u ovoj situaciji, kada je započeo svoju vezu sa Jovanom, Filipova sestra i njen suprug su bili zapravo uzor kako treba da jedna zajednica funkcioniše. Zaista su se puno voleli, obožavali su decu. I to mi je najveća bol i tuga što nisu imali svoje. Babi duje! Nisi ga gricno malo? Ne! Filip je bio ujak i to obožavani ujak od strane svoga sestrića. Naravno, svako dete najviše na svetu voli svoga ujaka. Moja čerka je rekla, kaže, nikada ona i da rodi drugo dete, neće s njim ovako kujiku, kao što je Filip bio. A koliko se ti njega? Nemoj toliko! Dobro, bre, smiri se, malo. Ja tam kulk. Pravi kulk. Pravi kulk. Filip je imao 2 automobila. Imao je Opel Astru i Fiat Punto. Voleo je taj auto, kažem, ekonomičan je. Nije ga ni mjesec dana imao. I on mu je bio kraj. I naravno, pošto je Fiat Punto štedljiviji, ekonomičniji automobil, Filip je često vozio upravo Fiat i tako je bilo i tog kobnog dana 18. maja. Pa ja sam od uvek htjela da budem vaspitač. Rešila sam da završim to i kada, mislim, sa mojom elektrotehničkom školom koju sam ja završila u Beogradu, ne bi mogla da radim ništa drugo sem u prodavnici, butiku ili šta već. Tog 18. maja ja sam pozvala brata da dođu, on i Jovana, da ih častim za moje diplomiranje. On mi je rekao da Jovana radi do 7 i da kada se spreme da će da dođu. A mi smo ranije malo krenuli, kao, jel idemo istim kolima? Ne, idite kao vi ranije. Mi ćemo da popijemo kafu. Ostale su
šolj kad smo se vratili. Na stolu popijena kafa. To veče sve je bilo nasmijeno, veselo. Mali unuk sa njim se tu obarao, zbog njega je ostao duže da se igraju. Oni su došli negde oko 8. Bili tu možda sat i po 2. Nisu se puno zadržavali, a svakako smo trebali sutradan da se vidimo, da očisti dubinski naš auto. I mi smo došli ranije kući da malo kao pripremimo sve za sutra. Dolazi mi ćerka, zet, oni će biti tu, svi, ručak, tako, organizacija. Kad smo došli kući, njih nema. Ja sam ih prvo ubeđivala da ne idu jer se Filip toliko igrao sa Despotom. Despot nije hteo da spava, obično zaspi u 9:00 je bilo već kasno za njega, ali toliko se zaigrao da nisam htjela da ih razdvajam. Čak sam rekla, pošto često ostaju kod nas i da prespavaju, gledamo filmove kad Despot zaspi, da ostanu. Međutim, Filip je rekao da je umoran i da vidjet ćemo se svakako sutra i ja sam ih pustila. Krenuli su tu negde oko 10 i nešto, pola 11. Ja sam zatvorila vrata, nisam zaključala jer sam mislila zadržali se zbog malog unuka. Kad već bilo 1 sat, na kraju nisam zvala, pomislila sam nije prvi put da su ostali da prenoće. Dugo sam se osjećala kriva što sam ga pustila. Kao da sam ga ja pustila da ode u smrt. Legla sam, muž je ranije već legao, ja sam legla kasnije. Legli smo da bi ujutru komšija zvao muža da izađe brzo napolje. 4 sata. Ne znamo gde se nalazim u krevetu i vraća se muž i drži se za glavu i plače i kaže: Slavice, ne znam kako ovo da ti kažem. Kada me mama pozvala u 5 ujutru, znala sam da nešto nije u redu. Ustala sam, izašla iz sobe da ne bi probudila Despota i kada sam čula njen vrisak, prvo ništa nisam razumela. Nešto mi je kroz plač pričala. Samo sam je čula kada je rekla: izgubili smo ga. Ispred policija i hitna. I ja izlazim. Oni stoje, svi ćute. I samo sam ih pogledala i on kaže: nažalost, bio je saobraćajni udes sa smrtnim ishodom. U tom trenutku smo mislili da je samo Filip. Muž pita šta je bilo sa devojkom. Bila je i ona sa njim. Kaže: nažalost, i one. Ponovo sam se srušila dole. Podigli su me da mi daju injekciju, da me unesu unutra. Ne mogu da hodam, noge. Nisam osjećala. Dobila sam injekciju, ovdje su me stavili. Dobila sam injekciju, ništa. Kad su svi otišli kući, policija i hitna, i ja pozovem brata, pošto je on tu u Kostolcu, i starijeg sina iz Klenovnika, da dođu, da odemo do bolnice, da vidimo da li je istina, ne verujem. Rekla sam: ljudi, nije istina, ne verujem. Ja sam mislila da je sve to laž, da se to nije njima desilo, da je to neka greška, da je lažna informacija. Da... Nisam nikako verovala u to. Nisam bila svesna da ja nikad više neću dete da vidim. Sve dok nismo se vratili kući i ponovo nas pozvali u bolnicu da odemo da ih prepoznamo. Filipa su nam pokazali, Jovanu nisu, jer kao bolje vi nemoj da je vidite, bolje njeni da dođu. Filipa sam vidjela. On je, kao što sam pokazala na slici, zatvorene okice, lice ljubičasto. Tog dana se šišao, kad je lepo ošišan, lep je, lice nije uništeno, nije ništa. Ali mi je jezivo bilo kad su mi dete vatili iz zamrzivača. Moje dete, moje nasmejano, njegov osmeh, vidjet ćete gore, njegov osmeh, njegove oči se smeju. Tog dana sam vidjela njegove zatvorene oči. I vratili su ga nazad. I to je bio dokaz da on stvarno ne postoji više.
sat vremena mi je trebalo da se nekako stabilizujem na neki način i da krenem za Kostolac kad sam stigla kući, u porodičnu kuću. Kada sam ušla, ona je bila puna ljudi, puna braće, sestara. Od tetke, od ujaka, Javila sam umeđu vremenu i Goci, ona je vrištala. Došla kući, ode kod nas. Ne možemo da se smirimo, ni ja ni ona. Lekovi, injekcije, ništa. Evo, puna kuća ljudi. Kad se to desilo, vraćam se opet, kad se desilo to, njegovi kolege su došli sve iz njegove grupe. Preko 3 sata su stojali tu. I kod ovog profesora nisu htjeli da sednu. Nisu htjeli da piju, nisu htjeli ništa. Samo da ispoštujemo našu kolegu. Videla sam tragove koji vode u provaliju. Iako nisam znala šta se tačno desilo, posle sam čula da su se i tumbali i da ih je on odneo, da ih je odvojio od šasije, da je Jovana visila kroz prozor. Nema ništa strašnijeg od ovoga što se njima dogodilo. Spavate mirnim snom, sanjate najlepše trenutke za svoju decu i onda vas probudi telefon u 4 sata ujutru i neko vam saopšti da je upravo vaše dete poginulo na magistralnom putu. I to je jedna strašna vest, kao da razgovarate sa nekim dispečerom iz pakla. Javljeno je da su njihova deca poginula na magistralnom putu. Tu, znači, pored jedne benzinske pumpe, gde je jedan suludi vozač vozio i udario ih od pozadi. Najverovatnije je da oni u tom trenutku nisu ni bili svesni šta ih je zadesilo, jer automobil smrti je upravo udario njih jednom ogromnom brzinom kao raketa. I od velikog potiska, odjednom koji je stvoren ka napred, njihovi vratovi su pukli. Ovo dvoje mladih ljudi je zajedno otišlo ne u bolji život, nego pravo u smrt. Zahvaljujući iživljavanju i bahatoj vožnji jednog mladića. Odmah sam pitala bivšeg zeta koji je policajac, da li je čuo ko je to, šta je, rekao mi je ime, prezime. Ja sam odmah googlala, tražila ga po društvenim mrežama. Kada sam videla koji, kada sam čula, odmah sam htjela da odem tamo da vidim gdje živi taj monstrum. Imala sam neki bes u sebi u tom trenutku. Ne znam šta bi mu uradila da sam ga tad srela, tad videla. Jer oduzeo mi je nešto što sam najviše voljela u životu. Mi smo odmah stekli utisak da to nije osoba, kako bih vam rekla, nikad nije imao život kao što je moj Filip imao, niti će da ima. Shvatili smo da je to osoba koja je danas imam, sutra imam, nemam, takva. Tek posle smo saznali sve i da mu je mama vaspitačica i da ima još jednog sina koji je također problematičan, da decu sklanjaju kada oni prolaze kroz selo automobilima, da ih ne bi pogazili. Da on od 15. godine je zavedeni narkoman. Nije pouzdana osoba, da možeš sa njim da imaš porodicu, da ima potomstvo, da može sa nekim da ima prijateljstvo. Znači, on je imao možda prijatelji samo koji su se bavili tim čime se on bavio. Da, stalno on je čak kad smo davali 40 dana Filipu Jovani, on je išao na suđenje povodom tuče koju je izazvao za Novu godinu. Imali smo lošu sliku o njemu, da smo u tom trenutku ja i ćerka pomislili, Goca, samo pomisao da bude osuđen, ne da ga ubijemo, ali da bude osuđen da nikad sunca ne vidi. Kao što moje dete ne vidi sunca. Jer da ga ubijem, ja bi bila ubica, on bi bio žrtva. Shvatate me? Ništa ne bi moju decu vratilo,
ali mora neka kazna da postoji za takve osobe, kao što je on. Kada sam čitao izveštaj policije o ovom slučaju, to me je podsjetilo da je ovo dvoje mladih imalo susret sa samim đavolom, koji je možda u tom trenutku bio u telu ovog mladića, vozača, koji je iz samo njemu znanih razloga napravio neki čudan koktel raznoraznog pića i nedozvoljenih supstanci. To je u stvari izjava sudskih veštaka, da se u njegovoj krvi nalazila velika količina alkohola, zapravo negde oko 2 promila alkohola i 0,05 miligrama marihuane u urinu, što znači da je popušio barem jedan joint toga dana. Zaista dečko koji je vodio jako loš život. I kažem, sve ovo što je Filip imao i život kakav je Filip imao, on nikad neće imati. Nikad neće biti srećan koliko je Filip bio srećan, niti će imati porodicu kao što je Filip imao. Mnogo je uništeno. Nije samo jedna brojka ili dve. On tog trenutka nije ubio samo 2 mladih. On je dao izjavu, žao mi je 2 mladih. Ne, to je uništeno 25 i 24 godine njihovog života. Svaki dan je tu njihov uništen. Po onome što je ustanovila zapravo policija, Aleksandar je te večeri, odnosno tog dana, bio na nekoj svadbi u Velikom Gradištu. I kako kaže, tamo je popio samo 2 špricera. Što i nije zapravo neka prevelika količina alkohola da bi kod čoveka izazvala neko ludilo. Sada, Aleksandar kaže da je na toj svadbi bio dosta usamljen, da je tamo sa jednom devojkom koju je znao odlučio da u jednom trenutku izađe iz sale, da su izašli i da su oni tamo pričali. Sada, da li su samo pričali ili su konzumirali još neke stvari, to samo njih dvoje znaju i možda, pretpostavljam, islednici iz suda. Znam da je bio organizovan prevoz iz Petrovca za tu svadbu. On nije hteo da sedne u autobus, nego je seo u vozilo svoje, napio se i pobio našu decu. Zašto je njemu ponuđen prevoz? To je samo znao taj ko je njemu ponudio u smislu Aco, ajde da te odvezemo kući, pa ćeš sutra ti doći po vozilo. Međutim, Aleksandar je to odbio. Da li je njemu zapravo taj organizovani prevoz ponuđen zato što je neko od tih ljudi iz organizacije veselja primetio da je Aleksandar malo više popio? Nezreo je za svoje godine, kao 30 godina sad u martu puni. Deluje mi kao neki balavac, neki koji sada živi kao, što kažu babe, pušten slanca. I sada Aleksandar kaže da kada je krenuo sa svadbe, on vozi 70 na sat. U jednom trenutku primetio je automobil ispred sebe, nagazio je na 80, kako bi ga zaobišao. I kaže, tu sam bezbroj puta prošao i znam taj put, a i video sam da je isprekidana linija, dozvoljeno preticanje. Znači, on je svestan, po njegovoj priči. I naišao je na jedno vozilo koje ide u istom smeru. Krenuo je u preticanje tog istog vozila i on je to vozilo oštetio tako što je zakačio njegov retrovizor. I sada, kada je se našao, kako on kaže, na 20 metara ispred tog vozila, primetio je da mu se to vozilo naglo približava i da ga zapravo juri. I onda se on uplašio, nagazio je gas do daske, ubacio je svoj BMW u 5. brzinu, pa u 6. i onda je počeo da juri 200 na sat, kako bi pobegao od automobila koji ga, navodno, po njegovom kazivanju juri. I on se non stop osvrtao da vidi da li ga ovaj sustiže. I u tom ludom, znači, bežanju i osvrtanju, on je samo video ispred sebe stop svetla nekog automobila, čuo je strašan prasak i posle toga je samo znao da se okrenuo na stranu vozača, jedva je izašao iz svog automobila i kada je izašao, on je primetio da nekih 30 metara iza njega stoji olupina nekog automobila koji je prosto raznesen. I kako kaže, pretpostavljam da sam u tom trenutku
mahinalno kočio i mislim da sam udario taj automobil brzinom od 150 km/h. A moram reći da je na tom mestu, na toj deonici puta, maksimalna brzina koja je bila dozvoljena 50 km/h. Znači, on je po svom priznanju vozio 3 puta brže, a kako je policija utvrdila, najverovatnije je vozio između 180 i 200 km/h. Zato kažem, vaspitavajte svoju decu, jer sve je u tome. Budite tu svoju decu, saslušajte ih, pomozite im, jer on je imao 15 godina kad je krenuo da pravi probleme. I ti kao majka plaćala si kazne, nisi vodila to dete u ustanove koje su za njegov problem predviđene, nego si puštala to tako. I šta si rešila time da ti dete postane ubica? Sada ja se pitam, kada je on čuo taj, kako on kaže, udarac prilikom preticanja, on je morao biti svestan da je oštetio automobil koji zaobilazi i da je ugrozio živote tih ljudi. I pitam se sada, ako on želi da se predstavi kao tako savestan vozač, zašto nije stao da vidi o čemu se radi? Da vidi da li je neko povređen u tom automobilu? Ne, on pokušava da beži po svom priznanju. Vozač automobila kome je oštećen retrovizor prilikom zaobilaženja tvrdi da je on vozio tada 50 km/h, a da je automobil koji ga je zaobišao i otkinuo njegov retrovizor prošao tako ogromnom brzinom da ga je silina vazduha umalo bacila sa puta. Jer, kako sam kaže, s obzirom da sam ja vozio 50 km, a da je on pored mene proleteo kao metak, i ja sam samo u daljini video njegova svetla, znači stop svetla, kako odlazi ogromnom brzinom, i posle nekih 4-5 minuta naišao sam na saobraćajnu nezgodu, pretpostavljam da je išao preko 180 km/h. I jasno je iz izjave ovog svedoka da on zapravo nije ni jurio dotičnog. A zašto je zapravo dotični mislio da ga neko juri? Ja se to sada pitam. Ako ništa nisi konzumirao, kako to sada mislim da me neko juri? Vidim neka svetla. Ko zna, momče, šta si ti uzeo? Možda si ti video i leteće tanjire u tom trenutku. I sada ono što je najneobičnije po izjavi dotičnog, posle te nesreće i prevrtanja njegovog automobila, on izlazi, znači, na prozor suvozača i zaboravio je i svoj telefon, ali je podeo bočicu apsinta. I on nije sada pritrčao raznešenom automobilu koji je pre par sekundi udario da vidi da li nekome treba pomoć, nego stoji pored svog automobila, uzima onu bočicu žestokog alkoholnog pića, apsinta, ispija je na eks i onako preko ramena baca flašicu u kanal. Možda mnogi od vas i ne znaju šta je zapravo apsint. To je zapravo jedno vrlo diskutabilno piće koje su konzumirali Henri Toulouse-Lautrec i Van Gogh. Oni su svakog dana to zajedno cepali na Montmartru u Parizu, u tada veoma popularnom klubu Moulin Rouge, i tu su sa onim kurtizanama, znači, pili to žestoko piće, doživljavali su neke razne vizije i crtali su neke, mislim, slike koje su sada genijalna remek dela umetnosti, ali slobodno mogu reći koja su najverovatnije nastala usled možda nekih halucinacija koje je upravo apsint izazvao kod njih. Van Gogh je sebi posle konzumiranja ovog pića ocekao uvo. To je žestoko piće koje u blagoj varijanti ima 70% alkohola, a u ekstremno jakoj varijanti ima 90% alkohola u sebi. Ovo je, dragi prijatelji, upravo to piće.
Ovo je dotični konzumirao kako bi se smirio posle izazvane saobraćajne nesreće. Sada, videli ste ovu flašicu od 180 mg. Kada bi je ja sada popio na X, tog istog momenta morala bi da dođe hitna pomoć. Ovo piće ima snagu medicinskog alkohola i uvek se pije razblaženo. Servira se tako što se doza od 0,3 decilitra sipa u 1 deci čiste vode. I to sa šećerom, zato što je jako gorak. Neki ga konzumiraju i drugačije. Uzmu samo kockicu šećera, sipaju apsint preko, znači, one kockice, stave je na jezik i onda čašu hladne vode popiju. A da se eksira čist apsint, to sam sada pročitao od ovog mladića. I to ni manje ni više nego 2 deci ovog žestokog pića. I što je interesantno, bočica koja ne bi promakla ni jednom policajcu, nije pronađena tada u blizini saobraćajne nesreće. Da je dotični popio ovu bočicu na X, najverovatnije da bi odmah pao u nesvest. Pošto ima svega 56 kg koliko sam tamo pročitao u tom izveštaju. Druga stvar, ako i ne bi pao u nesvest, 99% da bi snaga ovog pića izazvala krvarenje ili možda čak nekrozu njegovog jednjaka. Jer posle izjave da je popio 2 deci apsinta na X, ja ne znam da li je neko u hitnoj službi proveravao u kakvom je stanju njegov jednjak i da li je već počeo da odumire. Tako da meni ta njegova priča o navodnom ispijanju apsinta posle saobraćajne nesreće nema nikakve logike. A s obzirom da nije pronađena ni specifična bočica ovog pića, ne vidim gde je tu dokaz da se to desilo. On je vozio neispravan, pijan i pod uticajem narkotika, kako je utvrđeno od strane suda. I nema tu sada šta da se priča, može on da priča šta hoće. Aleksandar je odmah priveden nakon nesreće. Odmah je mislim, radili su mu odmah analize. I to 2-3 puta. Otac ga je posetio odmah u bolnici, valjda majka nije. Da, to sam čula naknadno, da. Ona ga je tek nedelju dana nakon toga posetila i komšinica koja je bila u poseti nekom kumu svom rekla mi je da ni trunku kajanja nije videla u njihovom razgovoru, jer je baš slušala. Imali su skroz kako bi to nazvala, nisu bili bliski, nego je bilo donesi mi tu i tu trenerku, te i te patike. Ona njemu je prenosila pozdrave, koga je sve pozdravio. Takvu komunikaciju su imali. Da uopšte nisu pričali, da, i rekla je da je našla dobrog advokata i da će ga izvući, da se ništa ne brine. Onda je ta komšinica išla za njom i rekla je da je ubio dete iz komšiluka koje je ona poznavala. Ona je bežala od nje, sela u auto. Nije htjela da razgovara s njom. Moramo takve osobe diskriminirati i ne dozvoliti im da upravljaju motornim vozilima. Čak predlažem da se kod osoba koje su sumnjive da konzumiraju narkotike i razna ta nedozvoljena sredstva ili koji su registrovani narkomani, da im se zabrani upravljanje motornim vozilom. I osobe koje su sklone narušavanju javnog reda i mira na javnim mestima i u kući također ne trebaju biti vozači, jer su agresivni i oni su potencijalna bomba na putu. I ne samo da treba pooštriti zakon o saobraćaju, nego ako neko s namerom se napije i nadrogira i sedne da vozi, treba ga tretirati kao teroristu. Oni su opasnost za sve nas i moramo nešto promeniti u zakonu. Kada smo bili
na suđenju. Mi nismo smeli da... Najradio onako kako sam ga gledala s leđa. Došlo mi je da ga okrenem i da ga pitam, znaš li koga si ubio i zašto si ih sklonio, su ti toliko smetali? Sklonio si ih sa lica zemlje, zašto? Mislim, oni su bili zaista divni. Ne pričam ovo zato što mi je brat, zato što ga volim, nego niti su imali poruke, živjeli su mirno, niti su izlazili. Kuća posao je bukvalno bilo kod njih. A onda tako neki narkoman, alkoholičar, odnese ih, skrati im živote za zauvek i on ostane nepovređen, živ, zdrav. Sutradan će se vratiti majci kući. A moja majka će doživotno plaćati kaznu njegove bahatosti. Jer mi kažemo, terorista je onaj koji se opaše eksplozivom i uđe recimo u dečiji autobus i digne ga u vazduh. A šta je sa onim vozačem koji se nadrogira i recimo vozi ne ulicom i ne da nestaje na pešačkom prelazu ili semaforu, nego vozi pešačkom zonom? To nam se desilo pre 7-8 godina u Knez Mihajlovoj. I zamislite, za takvu suludu vožnju taj vozač je kažnjen godinu dana oduzimanje dozvole i 6 meseci uslovnog zatvora. Jer po zakonu kod nas je najveća kazna 12 godina, od 2 do 12. Ako ima 18 godina, pa onda ne mogu da ga osude ni na tu najstrožu kaznu od 12 godina. Dobit će 5-6. Zato zakone moramo menjati i prilagođavati ih situacijama. Dok sam radio u službi, setit će se stari policajci gde se to desilo, u jednom selu u okolini Požarevca, nadrogirani momak, seljak, u velikom traktoru John Deere od 350 konja, ne da je preorao svoju njivu, preorao je asfaltni put, jer je orao njivu pod dejstvom kokaina. Najgora stvar što su naši zakoni, pogotovo ovi o saobraćaju, pisani jako davno. Zapravo u ono vreme kada celo selo nije šmrkalo belo, a sada šmrče svako. I kome liči i kome ne priliči. Jer ako su se menjali zakoni o narkoticima, o oružju, o mnogim stvarima, mora da se menjaju i o saobraćaju. Znači, nikome to da se ne desi. Nikome. Da što veće kazne budu, da se niko ne ponovo uhvati za flašu, za drogu, za volan. Ako tako već misliš da živiš, šta će ti onda brza vožnja i šta će ti auto? Ako takav život želiš da živiš. Svima želim sreću u životu, da se ovo nikom ne dogodi, ne govorim neprijatelj što mu sinu desi. Bio bi zadovoljan da je moglo nešto se iskoristi od njega. Nekom da se donira neki deo organa koji bi pomoglo nekom nešto. Ništa. Od toga ništa nije ostalo. Nijedan deo tela, ni utrošni organi, ništa nije moglo. U ovoj emisiji govorili smo konkretno o Filipu i o Jovani, ali ima puno Luka, puno Marka, puno Miloša, puno Nenada, puno Milica, puno Mustafa, puno Stefana, koji su nastradali u mnogim saobraćajnim nesrećama. Samo zato što je neko bio toliko odvažan da se smatra iznad drugih, jer vozi dobar automobil i može da gazi one jadne pešake ili druge učesnike u saobraćaju samo zato što imaju možda lošiji automobil. Ako vozim, recimo, Mercedes ili BMW, ja sam gospodar autoputa. Međutim, da li su ti isti bahati vozači i gospodari zakona? Ja ne bih rekao. Ja i dalje verujem u sud i u pravnu državu. I zato verujem da će ta ista država zaštititi sve nas od bahatih vozača. Kao građanin ove države imam pravo da očekujem maksimalnu pravdu za Filipa i Jovanu. Pa očekujem maksimalnu kaznu. Očekujem da se svi
koji se ovako na ovom načinu obhode prema saobraćaju, da se zabrani takvim osobama upravljanje. Znači, oduzeti dozvolu u trajnu, da nemaju prava išta da voze, niti motore, niti automobile. Bolje neki idu peške i nek se voze javni prevoz. Ove skupove zbog toga organizujemo da se stane na put takvom ponašanju i da kazne budu što veće, da ne bude koliko je do sad zakonom određeno, da se to smatra, kako da objasnim, ne saobraćajni udes, da to budu 2 ubistva, jer je 2 mladih, rekla sam, ne brojke, nego života, dana, godina uništeno. Ja smatram da nije niko toliko jak koliko je jak njegov automobil. Svi smo mi krhki i potrošni smo u ovom svetu, u ovom životu. Od nas ne možeš mnogo očekati. Danas smo zdravi, sutra dan klonemo. I duhom, i zdravljem, i ovo. Znači, taj auto koji je prikazan, kupiti sinu, ćerki auto od 2000 kubika, da bi dokazao svoj stalež i svoju snagu, ne pokazuješ snagu, nego slabost. Jer on će prije da strada sa tim autom nego sa nekim jugom ili slabijim autom. Ostaće živ, ali sa ovim preko 200 neće da stane živ. A ovaj je ostao. Ovaj je ostao. Zakon bi trebao da se poštri u svakom slučaju prema svakom, i prema meni, i prema svima. Ako si polagao u nekoj ustanovi koja te je učila, samo koristite taj zakon koji si polagao, koristi u saobraćaju. U toj brzini, magnovanju. Što brže voziš, tebi su funkcije sve slabije. Ne možeš da upravljaš sa 60 i sa 200 istim. Brže mora da razmišljaš, a to ne može. Naša svest ne može to da ispuni. Ja ne želim da naša deca, da tuđa deca, da bilo koji vozač i suvozač koji je pored vozača strada zbog takvih. Dragi vozači, svi smo mi ponekada malo nervozni, ali naučimo da vozimo i sporije. Jer ništa nije vredno nečijeg života. Budite samo u situaciji nekog roditelja koji spava i sanja sve najlepše svom detetu, a probudi vas zvono telefona i neko vam javi da vam je upravo dete ubijeno bahatom vožnjom. Zato uzmite se u pamet, jer na kraju krajeva, ma koliko da imate dobre advokate, oni mogu da vas spasu možda ovih zemaljskih i državnih zakona. Postoje i drugi zakoni, prirodni, crkveni, pa i Božji. Božjeg zakona ne može vas spasiti niko, pa čak i sam đavo da vam je advokat. Prema tome, ponašajmo se normalno na ovome svetu, da se ne bi plašili odlaska na onaj svet. Imao je, pitao se da šta se dešava nakon smrti. Šta onda osjećaš? I to je malo pre toga pitao mamu, jer je komšija iznenada preminuo. I baš sećam da mi je mama rekla da je vodio razgovor s njom i da je pitao šta se dešava nakon smrti. Mislim, bilo je dosta slučajnosti, ali jedna od njih je i poni kog smo kupili svom sinu. Sasvim slučajno smo došli do toga, pričali smo, ja sam htjela da sina vodimo da vidi konje u Ergelju u Požarovcu i onda je suprugu palo na pamet a što mu ne bi kupili, jer imamo veliko imanje u selu, zašto ne bi kupili ponija i da ga ima za rođendan. Sutradan zove mene suprug i kaže, zvao sam čoveka, rekao je da je jedan čovek već zvao i da hoće da kupi ponija, ako smo baš zainteresovani da damo kaparu, da uplatimo novac i da dođemo da vidimo ko. Mi smo odmah u ponedeljak posle Despotovog vrtića otišli to je blizu Loznice. Čovek je sam rekao da je pre, ne znam koliko je tad bilo,
tako 5-6 mjeseci je oždrebljen i ja sam pitala u maju. Kaže on, da. Ja sam je rekla, kog maja? Kada mi je rekao 19. Ali baš rano ujutru, negde oko 4-5. Onda je proverio na fotografijama. To je bilo vreme kad su nama javili da njih više nema. Kupili smo ponija, sutradan je odmah čovjek dovezao konja u selo. Konj se zove Biser. Despot nije to da mu menja ime, njemu se to svidelo. I negde kroz to konjića ja vidim Filipa kada ga mazim, kada se igramo, kada ga češljam. Kao da je njegova duša. Prosto, da li sam ja sebe u to ubedila šta, ali tolike slučajnosti su mi malo nelogične. Onda nastavila bih priču o tome da je kod Jovanine najbolje drugarice tog jutra niz ulicu, pored njene kuće, prošao beli konj. Tu u okolini nema niko ko drži konje, niti... I to je prošao 2 puta. Jednom je prošao, pa se vratio, obilazio je oko njene kuće. Želim da se dosegne ta pravda, da oni nekako budu i počivaju spokojno, i on i Jovana, i da ovo bude sećanje na jednu ljubav koja se tragično završila, nažalost. Jedna uspomena na 2 anđela, na dva predivna bića. Ja ne znam da li će se ikada roditi i ponoviti ovakvi životi, ovakva ljubav. Da su zaista, kao što sam i napomenula na njihove veritbe, kada je on nju pitao da ostanu zajedno do kraja života, oni su i ostali zajedno do kraja života. I dan danas su zajedno. Nije sam. Sa njom. Ne znam, tako sebe tešim, ali poginuo je zdrav, mlad, prav, srećan. Srećan je bio. Bez obzira koliko god da žrtva ima godina, boli vas strašno kada vam neko javi da vam je neko najbliži nastradao. Moj pradeda Vasa nastradao je u saobraćajnoj nesreći, zato što ga je pijani strani državljanin pregazio na pešačkom prelazu u Zaječaru. I bez obzira što je imao 96 godina, svi su ga u porodici oplakivali godinama. Taj bahati vozač, koji je strani državljanin, dobio je 18 meseci zatvora. Doduše, to je bilo 1980. godine. Imao sam 11 godina. Plakao sam i bio sam besan na tu sudsku presudu. I najviše sam bio besan na jednu ženu zapisničara iz suda. To se sećam kada je mojoj mami rekla: pa dobro, Danka, nemoj se toliko nervirati, deda se naživeo. Pa to je, gospođo, zato što to nije vaš deda, nego je to moj pradeda. I svakoga boli duša za njegovim bližnjim. I mogu samo da zamislim kakav je pakao kroz koji prolaze roditelji nastradale dece. Jer najtužnija je ljubav koju osjećate prema najbližima koji nisu na ovome svetu.
Jer kako vreme prolazi, ta ljubav postaje gorka uspomena na sve ono što ste mogli ili hteli, ali niste stigli da to uradite kada je trebalo. Jer možda neka bahata osoba vam je ludom vožnjom svoga automobila uzela tu osobu koju ste voleli najviše na svetu. I zato stop bahatim vozačima i pravda za sve žrtve u saobraćaju. U ovom slučaju pravda za Filipa i Jovanu.